Idemo sada krčenje puta. Krenuli smo večeras 2 ekipe, treća smjena opet radi. Najmo ćemo motor kasetu polu. Hajde da vidimo. Evo te iz prve. Svaka čast. Probat ćemo i s Martinom da prođemo pa ćemo vidjeti dokle će uspjeti. Znači tu imamo 3 džipa. Idemo sa njima Nije, 2 džipa i ovo sranje šminkersko. Ja, 2 džipa i bember. SUV, ja. Ino, hajde reci gdje idemo kad već ti snimaš, kad je tvoj video. Idemo pod Prokop da raščistimo put do Šadrovana. Za ne daj Bože, jel, ako nekom bude trebalo. Do Šadrovana ćemo malo da se raščistimo. Dobro, ništa, idemo. Hoće Bebe nešto da gaja, da se popne, da uzme onaj alat neki. Aha, ništa. Ja znam kakav alat uzeti. Zeleni alat, u boci. Garden alat, zelene boje. Baš garden. Garden alat. Daj Beno, idemo sad do Gaja, idemo po još logistiki koja će biti potrebna večeras. Da vidimo kakav je put do Gaja. Bio je dobar, ali palo je malo snijega pa... Da. Žavola malo, palo ono širije. Ja gledaj po drveću. Težak snijeg. Ja. Mislim kako da tam prema Prokopu. Ja. Ana iz BMW-a prijela. A on će se morat vratiti. On najvjerovatnije. Ili ne ga ostavi negdje tamo. Še tam nima ovako niskog rastinja. Ja tam je isičeno. Sad nas slabije vidi, možda je snijeg od polijeva. Evo opremi. To je ta oprema. Da, rekvizite. Skrenuli smo ljudi pod Prokop, evo nas već ovdje u asfaltom dok je čisto, pa ćemo sad vidjeti vam kakva je situacija. Da malo morat ćemo motorkom razrezati, šta vidit ćemo sad baš u putu. Znači mi činimo dobro djelo, večeras idemo okrčiti put do Prokopa. Jest da mi eto vraćamo se svi do ponedjeljka. Danas je subota veći, ali nema veze, onda smo neki sebav za rad. Petak. Je li petak? Ja, petak veći. Vidiš kako znam. Dobro, uglavnom još malo. Još malo i skoro smo. Pozdrav za Ipu, znam da on gleda video, da će gledat pozdrav za Ipu. Pozdrav i Emilu. Da vidimo sad dalje. Ovamo još niko nije prošao. Išao je grtalica, ali automobil nije nijedan. Nešto tresi. Tresi. Idemo sad tu odmah da imamo kakva je situacija malo. Dokle išu. Boga mi dobar je, Dobro. Drana nema. Ovdje isto nema. Idemo to. Da vidimo. Sad je u redu put. Dobro. Evo, prvo sječenje već nastupa. A ja opet nisko, ovo se mora sjeći džabaj. Ja, samo ovdje, da se prođi. Sam sikno.
Nemoj da ti ufati lanac, A, jes, Malehan. Dadni mukiju, Kamerman. Ja sam tata Brada. Dobar, evo, digla se, sad može proći svako. Pa nije sikira. Ja mislim da je sad sve okej do skretanja zakisne. Hoćeš tam ispred malo? Ispred. Mogu obići, ajde. Poderat će ti stranu, dobro. Neće, može. Idemo, osjeći tu. Idemo! Kadira ga, a? Odozgo jemo, čekam. Samo ga tamo, A može i tu. Odlično. Evo, ovamo se može dalje. Pa vamo se može, pa ćemo vidjeti. Imat ćemo tamo još jednu, kod stijena. Ja. Idemo dalje. Idemo dalje, evo ga. Ove grane smo očistili. Raskrčili smo i sad idemo dalje. Da krčimo dalje. Ovo i ovo da vidiš. Evo ga, šta ćemo s ovim. A ne znam. Hoćemo se dignuti. Morat ćemo i to sjeći. Hoće li se ovo morat? Hoće malo. Hoće li se ovo morat? Spada ti na glavu. Gdje ti je kapa? Još malo tamo u ćošku i dosta. Još ono što Alen drži. Dobar. Dobar, idemo dalje. Da vidimo. Dalje ne bi trebalo više problema do tunela tamo. Do ovdje, evo, vidi grane. Ne, nije ovo ništa. Ovdje može malo zaobići, a? Ali ne može, ovo je debela grana. Kako ovo tuče? Šta? Da vidimo šta je. Daj ovdje!
Hvala što si mi raskrčio. Pa put. Dobro je. Ja. Uopšte ne ide njihovim špurama, čovječe, ja idem. 3x4 nije... Neće niko. Vidi. Ovaj džipom ide. Da vidimo, može. Što nije bezazleno. Pokušavate tamo, jel, u njivu? Pa hajde da vidimo ko je najhrabriji. Vidi me da ležiš dole. Ležiš, da, nemoj. Lako je tebi kada te prvi sloj zgulim, onda ti zamku. Zgulit ću ti ja, hajde idu neći. Hajde u mene špaga spremna. I da vidimo, Beno je ipak najhrabriji večeras. Ide Beno, znači, sad će se prvo zaletiti od mosta. Nije normalno. Sad će stati tebiš. Mokro. Svaka čast prođe. I ti ćeš Alene mora sa svojim. Moraš ubližavati. Ne može. Nema šans. Šta ti radiš, Amale, kako ti snimaš to? Pa nemam pojma.
Sam ubližava. Nešto stisno. Nešto stisno. Brze, jel? Sad je utra AD60. A sada idemo parking praviti za galoperom. Napravio on sam sve parking. Tako da nam je ugažen. Evo nas, očistili smo put, završili smo prohodno, evo prošli smo mi s džipovima par puta, sad se mora iz bicikla. Vidite koliko smo razvalili. Eto, kogod treba pod Prokop, znači put mu je čist, nema grana. Nema grana, očistili nema smo. Ništa. To pod Prokop, riješili smo situaciju. To je to. Hvala vam na gledanju još jednom. Pretplatite se na naš kanal. Fali nam još malo, znači do 1000 da imamo, znači eto prvu 1000 godinu dana već eto kako imamo kanal. I Fali nam još neki 100 ljudi. Ja. Par ljudi nam treba da saberemo stoju. I to je to. Uživajte.